Mi smo imali međuradnu saradnju sa školom iz Nemačke, koja nije prekinuta, nego je trenutno zamrznuta. Naravno, prepiske u toku i očekujem da se ta saradnja nastavi, prekinuta je zbog migranske krize. Osim toga, imamo saradnju sa dve škole iz Bugarske, jedna iz Pirdupa i jedna iz Gavrova, da smo u partnerstvu sa Toškom iz Gavrova prošle godine dobili i prošli na projektu programa Evropske unije Erasmus Plus, što je izuzetno bitno i znam koliko ministarstvo obraća pažnju na te programe, i naše i druga. Tako da smo taj projekat privršili, sad 1. januara je završen, nadam se uspješno, očekujemo reviziju, mi smo spremni. Efekti tog projekta su nemerljivi, znači naši učenici su bili tamo, radili su u tom evropskom okruženju, izuzetno dobro su se pokazali, lepo prezentovali i sebe, i školu, i grad. Umeđu vremena smo predali, aplicirali za još 3 projekta. Jedan je takođe sa tom školom iz Gavrova, u pitanju tu nije sad samo ugostiteljska struka, nego su i ekonomisti i ugostitelji, gde smo mi nosioci i očekujemo svaki trenutak, svaki dan rezultate tog konkursa. Drugi koji smo predali je između škola osnovnih i srednjih Srbija, Bugarska i Rumunija. Ne bih u detaljima, čekam da to prođe. I treći i najveći i možda najvažniji i možda najveći u Srbiji koji je do sada bio, je za škole i ustanove institucije za ceo Balkan i Severnu Afriku. Znam da je fond za te namjene 2 miliona evra. Nosi tog projekta je organizacija iz Atine. Tako da mi, kažem, sluškujemo, očekujemo, nadamo se da ćemo bar jedan proći ta 3 projekta, kažem, treći ubedljivo najveći, a to je, ponavljam, mnogo, mnogo bitno i za samu školu, za njeno renome, za njeno prepoznavanje u Evropskoj uniji, fondovima i tako dalje.